Maraš dolazi, mamu. Maraš dolazi. Maraš dolazi. Maraš je tu? Maraš je tu. Evo će. Zove ga. Zove ga ti, pičko. Zove ga ako smiješ, ajde. Znaš ko je Maraš, bre? Znaš ko je Maraš, bre? Ko je Maraš? Dimitra je ubio, pičko. Jedna šta mi šta će tebi tu radi, bre? Jebat će vam mamu obojci. Dolazi me to. Ne, brat.